Šta je ovo, Paunović? Pa ja sam razmišljao, druže poručniče, da malo osvežimo naše radne prostorije i da prosto te parole koje imamo... A koga ti jebeš, pička li ti materina? Tu malo, kako da vam kažem, da ih savremenimo, razumete, da ih aktualizujemo na neki način. Električni orgazam. A koga ti jebeš, pička li ti materina? Da. Da, to je jedan vokalno instrumentalni sastav iz Beograda. Jako dobar, evo doktor može potvrditi. A koga ti jebeš, pička li ti materina? Električni orgazam. Električni orgazam. A koliko ti jebeš, pička li ti materina? Električni orgazam. Za ovo se glava gubi. Vraćaj slova, krv ti jebem. Šta je? Muziku slušaj. Daj mi tranzistor. Nemojte, daj mi tranzistor! Daj me, molim. Desetaru. Za minutu da su svi tranzistori ovdje kod mene. Ima sobu da vam okrinem. Pa koliko ja vama puta moram reći da se ovdje sprema rat? Koliko? Njihovi radari slušaju sve šta mi govorimo, slušaju sve šta mi radimo. Po signalu iz ovog gorneta oni mogu da otkriju o čemu se radi. Šta sad treba zbog ovog sranja neko glavu da izgubi? Jebo vam tranzistor majku da vam jebo majku.